gde smo mi? Šta? Rešetka? Ej, pustite nas! Da li me neko čuje? Ne mogu da verujem, zarobljeni smo. Možda mogu da se provučem nekako? Nećeš moći, treba nam ključevi. Ali gde da ih uzmemo? Enid, smiri se. Jao, šta je to? Konopci? Hajde da povučemo, možda će pasti ključevi. Wednesday, povuci ti prva. Hajde. Ti si kukavica. Okej, povučem. Je li to Skittles? Mrzim Skittles. Nervira me njihova boje. Enid, šta je s tobom? To je pravi raj. Spremna sam zauvek da ostanem u ovom kavezu ako me nastavite da hranite slatkišima. Enid, saberi se. Moramo izaći odavde. Vuci konopac, odmah. Dobro, nadam se da su i u mojoj kanti neki slatkiši. O ne, kako odvratno. Uj, to je zemlja. Be, jadna ja. Šta? Crvi? O ne, užas, mrzim insekte. U pomoć! Sad će mi ući u nos i uši. Enid, smiri se. To su samo crvi, neće ti ništa. O, a evo ključa. Odlično. Možemo otvoriti jednu bravu. Odlično, hajde. Dakle, ključ odgovara. Dakle, rešili smo se jedne brave. Baci kocku. Malo sutra. Šta je to? WC šolja? Ali šta će nam? Možda je unutra ključ? Enid, ti ćeš da ga tražiš. Hajde. Ja? Ali neću. O ne! Kako odvratno! Wednesday, povratit ću. Ja, dobro, bit ćeš mi dužna. Miriše lepo. Sad ću da probam. To je sigurno nešto lepo. Pa to je Nutella. O, da, kako ukusno. Ali Enid to ne mora da zna. O ne, Wednesday, šta tu radiš? Uj, prestani. Da vidimo šta je na dnu. Da, to je ključ. Da, super. Hajde što pre da otvorimo novu bravu. Izvoli. Ključem koji si izvadila iz WC šolje? Ne, hajde bolje ti. Opet sve ja. Dobro. Uspela si, svaka čast. Oho, šta je to? Plašim se. Sad ću da vidim. Vizija budućnosti. Stavljam ruku u kutiju, a tamo je... O ne, buba švabe. Kakav užas. Svuda su. Enid, tamo nije ništa strašno. Jel da? Onda se pomeri. Tamo je nešto živo. Moram da vidim. To su buba švabe. Stani. Ako ne izvadiš ključ, niko to neće uraditi. Mamice, ali tamo su buba švabe. Okej, pokušat ću. Moram što brže naći taj ključ. Evo ga, vidi. Tako sam srećna. Ej, gde ćeš? Gledaj, sad ću otvoriti još jednu bravu. Uspelo je. O ne, oslepeć od tog svetla. Polako, Wednesday, sedi ovde. Jesi li dobro? Jesam. Ali šta je to? Ne znam, podsjeća me na kancelariju hemije. Vidi, to je uputstvo. Treba pomešati određene sastojke i dobit ćemo ključ. Jasno. Daj mi ljubičasto epruvetu. Sad čekaj, eto, izvoli. A sada treba pomešati sve u ovoj epruveti. I šta je ispalo? Joj, kako smrdi. Wow, izgleda super. Želim da probam dok Wednesday ne vidi. Baš me zanima kakav je ukus. To je baš lepo. Čekajte, sa mnom nešto nije u redu. Ne. Zašto se povećavam? Enid, šta si uradila? U pomoć! Ja sam Hulk. Šta da radim?
O, tačno. Možda će ovo pomoći. Izgleda da je uspelo. O, Wednesday, baš ti hvala. Nemo više ništa dirati. Dakle, nastavit ću da pravim ključ. Jesam rekla da ne diraš. Sama ću sve uraditi. Ti možeš samo da gledaš. O, nešto se dešava. Tečnost je promenila boju. Nastavit ću da radim. O, valjda sam uspela. Ostao je posljednji korak. I... Wow! O, to je šifra. Hajmo da otvorimo bravu. Enid je u pravu. To je šifra od sljedeće brave. O, uspelo je. Ja uplašim se. Prestani da me grliš. Da vidimo šta je ovaj put. Izgleda da je to kutija sa pićem. O, tu su slamke. Treba popiti sve to. Jedna od nas će imati ključ. Ko počinje? Ja. Sad ću probati taj koktel. O, baš je čudan. Ljut je. Veoma ljut. Enid, sad ti. Okej, sad ću. Nadam se da će to biti nešto ukusno. Wow! Jeste! U koktelu su moje omiljeni džus bole. Obožavam ih. Popit ću sve do kraja. To je nerealno. Ima li ključa tamo? Nažalost ne. Znači da je u tvom koktelu. Žao mi je. Kakav užas. Okej, uradit ću to. O, ne. Počinje. Treba je ugasiti. Ups. To je bilo moćno. O, ali našla sam ključ. Super! To sve nije bilo uzalud. Hajde da otvorimo bravu. Dakle, to je već 5. brava. Svaka nam čast. Šta je to? Wow! Baloni? Obožavam ih. Sigurna sam da to nisu obični baloni. Sigurno ima nešto unutra. Našla sam kacige sa šipcima. One će probušiti baloni. Moja kaciga izgleda bolje. Dobro, počni. Oho! Šta je to? Enid, prljava si kao prase. Dobro, sad ja. Hoću da probušim ovaj balon. O ne! To je mleko i sad sam sva mokra. I to je sad od nas prase. Okej, na mene red. Ja ću probušiti ovaj, pomeri se. I... Jao, šta je to? Brašno? To je ipak malo bolje nego oči sluz. Wednesday, hajde sad ti. Okej, probušit ću ovaj. Skačem. To je šareno perje. Odvratno. Meni se sviđa. Ličiš na kokošku. Ćuti, probuši balon. Okej, probušit ću ovaj. Tamo je sigurno ključ. O ne, to nije ključ. Enid, smiri se. Hajde sad zajedno da probušimo. 1, 2, 3, skači. O, šta je to? To su konfete, baš lepo. O, vidi. Našla sam šifru, super. Wednesday, hajde da skinemo sljedeću bravu. Konačno. Ja ću ukucati šifru. Ostale, posljednja brava. Šta nas čeka? O, to su vrata, ima ih baš mnogo. Zanima me šta je za njih. Wednesday, tamo je prazno. Možda da pokucam? Niko ne otvara. Hoću sama da otvorim, ali plašim se. Možda tu živi neko? Ne, plašim se. Enid, probaj da otvoriš ova vrata. O, dobra ideja. Hajde. Nadam se da tamo nije ništa strašno. Wow, kako slatko. To su balončići od sapunice. Prelepo. Ja mislim da je to odvratno. Mrzim ih. Ja obožavam. Wednesday, sad je na tebe red. Stvarno? Okej, otvaram.
Ajoj, crvena farba, ozbiljno. Wednesday, kako si? Mamice, šta je s tobom? Nije mi dobro. Kako je nežna. Sa mnom je sve u redu. Dobro sam. Dobro, otvorit ću posljednja vrata. Konačno, to je ključ. Da, super. Konačno ćemo izaći odavde. Tako sam srećna. Juhu! Wednesday, hajde, požuri. Sad ću. Da, uspelo je. Znači, slobodni smo. Pobednički ples. A sada, hajmo odavde. Dakle, već sam nacrtala prvi crtež. To će biti krofna. Okej. A važi. To je lako. Onda, hajde da počnemo. Ja ću napraviti krofne od šarenog testa, a bit će nerealno ukusno. Prvo ću sipati roze testo u aparat, onda žuto, plavo i konačno zeleno. Zatvaram i čekam. Pametnica, bakina. Već je spremno. Da, tačno, baku, pravo si. Poređat ću krofne u obliku smajlića, a sada treba dodati šarene konfete. Samo što ne mogu da otvorim teglu. Šta je to? Hajde, otvaraj se. Pogledaj šta si uradila. Izvinite, nisam htjela stvarno. Ne, sve sam prosula. I šta se da radim? Čekajte. Pa ja sam sve prosula upravo na krofne, odlično. I moje krofne su već spremne. Sad ću ih staviti na tanjir, a odozgo ću posuti šećerom u prahu. To je odlična kombinacija. Moja mama mi uvek spremala takve krofne. Odlično ispalo. Kako vam se čini, devojke, a? Veoma dosadno. Kod mene će biti crne krofne. Ne, nisu izgoreli. To je takvo testo. A krofne će biti veoma ukusne. Verujte mi. A sad ih moram preliti crvenom glazurom. Da. Odlično. Sada moje krofne izgledaju još lepše. Ali to još nije sve. Treba dodati još malo kreme od vanile. Sada to liči na mozak, zar ne? Ostalo je dodati sirup od jagoda. Stvar treba mi činija. Hvala. A sada sipam sirup od jagoda u činiju. Mislim da će tog biti dovoljno. Ostalo je samo napuniti špriceve sirupom. Smislila sam prank za baku. Bako. A šta je, draga? Bože, zašto tako plašiš staricu? Smirite se, to je samo sirup od jagoda. Preliću svoje krofne sa njim. A par špriceva ću nabosti u krofne, da bi Kate mogla dodati još sirupa. Eto, sve je spremno. Može se probati, Kate. Wow! Bože, je li to mozak i krv? Kako strašno! Ali moram da probam. Nevjerovatno, pa to je krofna i sirup od jagoda. Cool! Veoma ukusno. A šta je u špricu? Sad ću da probam. Prelepo, to je sirup od jagoda, super! Sad je red na ove krofne, izgledaju baš slatko. Pa nije nešto, bako? Tužno. Oho, nikad nisam vidjela tako šarene krofne i jedva čekam da probam. To je prelepo. Teško je zabrati pobednika. Neka se odluči brojalica, a biram ovo. Da, pobeda je moja. Dete, vrati baki naočare, a moram vidjeti šta je nacrtala Kate. Pije mi se koktel. Spremite mi nešto ukusno. Naravno. Super, sestro. Okej. Dakle, početi. Tačno. Prvo ću uzeti ovakav kalup, a u njega ću staviti par bombona Toxic Waste. Mnogo su kisele, znam.
A sada to sve stavljam u rernu da se bombone istope. A zatim će se stvrnuti i imat ću jestive čaše. Zar to nije cool? To je to, može se vaditi. Hajde, zašto neće? A daj da ti pomognem, Enid. Probaj sad. Baš ti hvala, bako. Sad će sigurno uspeti. O, da, kako lepe čaše imam. Sad ih treba napuniti Skittles bombonama, ali prvo ću rasporediti sve bombone po bojama. O, ne mogu da odolim, moram probati. O, da, prelepo. Dakle, gde sam stala? Aha, stavljam bombone u čaše, a zatim dodajem Sprite. Jo, opet ne mogu da otvorim, šta je to? O, tačno. Otvorit ću limenku s pomoć šnale. Hajde! O, ne! Nisam trebala da mučkam limenku. Sad sam sva mokra, ali nema veze. Još mi je ostao sok. Sad ću ga sipati u čaše. Odlično! Sad je vreme da ukrasim to. Koristit ću šlag i bombone njort. O, da! To je prelepo. Ostalo je dodati šećerne duge i to je to. O, ponosna sam na tebe, Enid. A sad je moj red. Spremit ću za Kate koktel od povrća, paradajz, krastavac, a malo šargarepe i moj tajni sastojak, celer. A sada treba sve umutiti u blenderu. O, kako lepa zelena boja. I miris je divan. I što je najbitnije, sve je prirodno i zdravo. Enid, pomiriši. Super, bako. Jadna Kate. Svoj koktel ću služiti u ovoj čaši. Ostalo ga je spremiti. Ja sigurno neću koristiti Sprite, to je banalno. Imam svoje jedinstveno piće. Sama sam ga napravila. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Možeš skrenuti pažnju, Enid. Hajde, nemoj me izneveriti. O, kako ukusan šlag. Kome golica, prestani. Umreću. Šlag je kod mene, dobro je. Sad ću ukrasiti svoj koktel. Slepi miš, marš odavde. Dobro, sad ću te uhvatiti. Odlično. Ideš pravo u moj koktel. Ubacujem slamku i može se probati. Odlično, Wednesday. A bako, probudi se. Oho, sve izgleda jako ukusno. Želim da probam ovaj. O, joj, kako čudan osjećaj. Šta je sa mnom? Neću više da pijem to. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Sad ću probati. Uj, je li to povrće? Ne sviđa mi se. Bje. Wow, a ovi kokteli izgledaju super. Jedva čekam da ih probam. O, da, obožavam šlag. I koktel je super. Ovo je pobeda, čestitam. To, pobedila sam. Hvala, hvala. Izvinjavam se, ali čeka nas Kate. Da, gotovo. Hoću pastu. Okej. Daću sve od sebe. Ja sam već smislila šta ću da spremim. Stavljam crven na tanjir. Šta? Kakav užas. Enid, baci to. Uj. Upropastili ste mi jelo. Jao, sad ću vas naučiti da kuvate. Treba uključiti šporet i sačekati da voda provri. A sada uzimam špagete. Enid, i ti kreni. Naravno. Jao, samo što su ove špagete baš dosadne. Ja imam bolju ideju. Napravit ću... Jao, šareno testo. Enid, možeš li da paziš malo? Svi smo u brašnu zbog tebe. Stvar, očisti me. Izvini, Wednesday, nisam namerno, samo mi je brašno upalo u nos. Dakle, treba sipati brašno na dasku, a zatim napraviti rupu u sredini. Unutra ću razbiti par jaje. Super, ostalo je promešati sve. Eto, testo je spremno. Sada treba napraviti kuglice od testa i najzanimljiviji deo. Dodajem različite jestive boje. Da, imat ću lepe šarene špagete. To će biti mnogo lepo. Sad ću razvaljati testo i iseći špagete.
O, da, svaka mi čast. Ostalo je to skuvati. Stavljam sve u kipuću vodu. A moje špagete su već spremne. A ja ne vidim ništa. A gdje je kečap? O, evo ga. Bako, prvo treba otvoriti flašu. Izvoli. O, hvala draga. Pomogla si baki. A jao, samo ne to. Bako, uzmi salvetu. O, hvala još jednom. Sada konačno mogu sipati kečap u špagete. To je to. Odlično je spalo, bako. Ne razumem šta je to odlično. Kod mene će biti mnogo bolje. Stvar, treba mi mastilo od sipe. Hvala. Dodat ću malo u moje špagete. I sad su špagete crne. Da, to sam ih htjela. A sad ću dodati malo kečapa. I ukrasiti sve očima. Jesu prave? Volela bih da jesu, ali ne. To su žele oči. Mislim da će se Kate dopasti moja pasta. A dete, šta je kod tebe? O, moja pasta je spremna, konačno. Stavljam na tanjir i to je to. A Kate, prijetno. Wow, jau. Jesu to oči? Plašim se. A zašto su špagete crne? Ne razumem. Dobro, probat ću. Fuj, pa nije nešto. Izvini, Wednesday, ali ispalo je loše. A sad ću probati ovu pastu. O, da, prepoznala sam je. Baka mi stalno sprema takvu. O, duša mala. Wow, kako lepa pasta. Probat ću. Sviđa mi se. Spremna sam da pojedem sve. Ova pasta je najbolja. Njam. Još malo i završila sam. Hoću salatu. Super. O, to je lako. Baka je u pravu. To je prelako. Ja krećem, a treba mi salata. Odcepat ću je ovako. A sad ću uzeti piletinu. A već sam je skuvala. Treba je seći na male kvadratiće. Tako je. Stavljam na tanjir i dodajem tost hleb. Sama sam ga napravila. O, da, veoma ukusno. O, a za malo da zaboravim na sir. Obavezno mi treba. A narendaću malo odozgo. Dovoljno. Moja salata je spremna. O, znam. Spremit ću super salatu. Imam baš mnogo povrća, ali moram smisliti nešto zanimljivo. Prvo ću iseći sve. Da, tako je. I obavezno treba sir. Baš je ukusan. A da bi moja salata bila ne samo ukusna, već i lepa, iseći ću povrće i sir u obliku cvetića. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. Oduševljena sam. Nabošću sve cvetiće na štapiće, a sada stavljam sve u vazu. To je to. Stvarno misliš da je to lepo? Sad ću ti pokazati šta je lepo. O, Bože, Wednesday, pazi, molim te. Šta vam je? Znam šta radim. Sad ću iseći papriku. Zatim salatu. Tako je. Salatu ću staviti u papriku. A zatim mi treba krastavac. Njega ću iseći na tanke komade. Savršeno. To će biti jezik. Sad mi trebaju masline. Nabošću ih na čačkalice i staviti u papriku. To će biti oči kao što ste shvatili. Samo pogledajte ovog monstruma. Kate, možeš probati. Wow, je li to vaza sa cvećem ili salata? Treba probati. Povrće, ne sviđa mi se. O, a ova salata je sa piletinom i sirom. Sad ću probati. Wow, baš ukusno, sviđa mi se. Stavljam milion lajkova. Super. Znala sam da će joj se svidati. Opa, je li to monstrum? Od čega su ovi oči? Fuj, mrzim masline. Fuj, a dakle najlepšu salatu je spremila baka. O, konačno sam pobedila. To.
Jao, šta je to? Fuj, užas. Šta se dereš? Kakav je to nesporazum? Gadno mi je čak i da pipam to. Odvratno. Konobar, odmah. Šta želite? Pojedi to, molim te. Šta? Nećeš? Naravno da ću ti platiti. Ne, nisam spreman. Čak ni para nisu pomogli. Hej, lepotice. Ja ću pojesti to. Daj meni pare. Pa dobro. Daj mi to, brzo ću to ja. To je ukusno. Izvoli. O, da. Samo jedna novčanica, pa dobro. Try this. Dobro, sad ja. Jao, pogledajte kako to lepo izgleda. Sad ću probati ovu žvaku. To je mnogo ukusno. I balon je super. Blago meni. Wow, pogledajte, sjajan jezik. Wow! Skloni ruke, to je moje. Pa dobro, poješću svoju žvaku. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Wow! Kako mi sjaje usne. Divno. Mike, hajde sad ti. Okej, otvaram. Jao, u naočarama je mnogo bolje. Jao, devojke, tako ste nežne. Dobro, sad ću da probam. Kakav je to mali balon, ne razumem. Dobro, nastavit ću da žvaćem. A zatim ću naduvati veliki balon. Baš veliki. Gledajte sad. Oho! Wow, gledaj, Britney. Oho! Pukao je! Kakav efekat! Šta je to? Izgleda baš ružno. A kod mene je torta, ali ni ona ni nešto. Zvono? Okej. Sad ćemo da vidimo šta je to. To je kraljevska torta. Tako je lepa. I kašika. Cool. Hajde, Mandy, počni. To nije fair. Dobro, uzet ću kašiku i početi od sredine. Sad ću probati. Pa nije loše, sviđa mi se. Da, a može da se jede. O, da, to je jako ukusno. Delicious. Priznajem da nisam bila u pravu. To je mnogo ukusno. O, da. Što? Insekt? Bio je u torti? O, ne. Što? Jao, koliko buba švabe u torti? Ne mogu da verujem. Sad ću vas otrovati. Da, tako je. Gotovo, mirna sam. Hajde, Britney, sad ti. Odakle početi? Tu će mi trebati pomoć. Halo? Da, čekam vas. Kako vam mogu pomoći? Ja ću vam platiti, a vi mi napravite tortu, kao kod majka. Jeste čuli? Okej. Dakle, treba smisliti ukras. Gotovo. Evo vaše torte, izvolite. Wow, svaka vam čast. Neverovatno. Hvala puno. Wow, baš slatko. Pa, vreme je da probam svoju divnu tortu. Sad ću iseći najlepše pače. Jao, to je prelepo. Oduševljena sam. Duga je također super. Baš je slatka. Delicious. Blago meni. Šta gledaš, počni? O da, konačno. Kruna.
Ne, to nije jestivo. Devojke, je li treba nekome? Hvatajte. Šta im je? Dobro, sad ću probati svoju tortu. Kako je ukusna. Želim još i još. Da, poješću sve. Čak neću ni da je sečem. Ješću rukama. Tako je. Kruna je kod mene. Uj, Mike, kako to jedeš? Nastavit ću. Treba pojesti još. O ne, padam. Je li živ tamo? Mislim da jeste. Šta je to? Uj. A kod devojka je nešto bolje. Ja sam dobila puno bombona. A kod mene žele za princeze. Jao, Mike, pojedi to što brže. Ne mogu da gledam to. Ali ja ne želim. To izgleda jako odvratno. Ali ukus je super, nisam očekivao. O, da, blago meni. Šteta što sam dobio tako malo. Sve ću polizati. To je odvratno. Hajde, Mandy, nastavi. Dakle, sad ću probati svoje bombone. Pogledajte kako to super izgleda. I ukus je dobar. Što? Šta je sa mnom? Pogledajte mi ruku. Zanimljivo. A šta će biti dalje? Sad ću probati. Wow, sva sam šarena. Neverovatno. Šta ti je? Oho! Kakav užas! Prošlo je. Neću te više dirati. To je privremeni efekat. Ajde, Britney, sad ti. Dobro, skidam poklopac i stiskam. To izgleda božanstveno. Delicious. Čekajte, nešto nije u redu. Zlatni lančić. Oho, ne mogu da verujem. Probat ću još. Njam, njam. A šta je ovo? Broš. Šta? Prsten? I kruna? Odmah ću je staviti. Neverovatno. Ja sam najsrećnija na svetu. Što? To nije fair. Hoću i ja ukrasti. Smislila sam nešto. Sad ću sve uzeti sebi. Šta se dešava? Baš nezgodno ispalo. Moja kosa. Ćelava sam. Sad ću sve vratiti. Izvoli. Odvratno. A kod majke? Kod majke Kinder jaje. Da, obožavam ga. Pogledaj tamo. Koliko Kinder čokolade. Blago meni. Mandy, bolje pogledaj šta ti moraš jesti. Prestanite da se smijete. Kako da jedem istopljenu čokoladu? Uj, sad ću povratiti. Pokušat ću da je otvorim. To je baš ukusno. Nema veze što ne izgleda lepo. Odvratno. Ideja. Sad ću je snimiti i izbaciti na društvene mreže. A šta se dešava? Jesi normalna? Šta radiš? Mike, jedi već. Vrlo rado. Otvaram jaje. A omot mogu baciti. Wow, to je jako dobro. Ispustio sam jaje. Jaje se razbilo, ali tako je čak i bolje. Da. Poješću sve do kraja. A sada treba pogledati poklon. To je autić. Super. Mogu se igrati sa njim. Jao, Mike je kao dete. Samo bi se igrao.
Šta? Izvinjavam se. Dakle, sad ću ja probati svoju čokoladu. Počet ću od... ne, konobar, dođi. Slušam. Nahrani me čokoladom. Nema problema. Prvo ću je otvoriti. Otvorite usta. O, kako ukusno. Predivno. Hoću još. Dobro. Izvolite još. I još jedna dolazi. Šta radiš? Hajde već. O, da, prelepo. Čute, šta? Upalo vam je nešto u oko. Kako je bezobrazna. Slušaj, hajde da ukrademo nekoliko čokolada. Hej, boli nas. Vama je ulaz zabranjen. Da, zatvorena žurka. Još. Jesam rekao.